nego ste na svoju sramotu ovde postali najbitniji ljudi sa izuzetnim talentima su pali u zapećak, nisu ništa pokazali. Ja zašto? Rekla, zato što si jedna nemorala devojka koja je došla i oženio muškarca, svesno zavela. On tebe, on prevario svoju ženu, to si sve znao uopšte sa u priču. Šta ste vi zvezde? Čega? Zvezde se sramote, no, i sramotnog dela Srbije. Pa reći sam mi nikad rekao da...